Neki Đurečić imao je uvijek nekako interesantna predlaganja. Ovoga puta bilo je jezivo predlaganje. On je došao na bizarnu ideju. Predlažem da ove sezone umjesto svadbe organizujemo lažnu sahranu. Imaćemo i daču u klopu, već imamo, bit će tu i narikače. Pepeo imamo u ekonomskom dvorištu. Troje četvero njih su ovdje već sebi uništili život, pa su oni kandidati za to što mora uvijek da bude svadba. Pitao se Miki Đuričić. I na sahranama se jede i to 3 put. Znate već kako to ide. Oni koji jedu u prvoj turi, posle moraju da stoje. U ekonomskom dvorištu možemo da imamo sprovod. Davao Miki ideje, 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 a pitanje je samo da li će veliki šef da usliši ove ideje ili ipak će da organizuje svadbu ovoga puta. Ko zna, možda veliki šef nas iznenadi. Pa i organizuje svadbu da Lile i Dejana. E to bi već bilo jako zanimljivo za gledati. Aleks i Dejan, dosadno. Car i Dalila, dosadno. Ali Dejan i Dalila, svadba, bilo bi zaista, zaista jedan veliki hit koji bi ja sigurno gledao.